Ja sam Tatjana Vidaković, ispred Hello World RS nastavljamo seriju zanimljivih razgovora sa menadžerima IT kompanija koje posluju u Srbiji. I ovog puta mi je veliko zadovoljstvo što je sa mnom Mirjana Kolarov, delivery direktor kompanije Levi 9. Hvala ti što si se odazvala našem pozivu i dobrodošla. Hvala na pozivu, pre svega. Ja sam, Levi 9 je, da kažem, opšte poznato ime u Srbiji. Znam da poslujete od 2005. da vam je u stvari centrala, sedište u Amsterdamu, ali imate veliki broj ljudi koji zapošljavate u Srbiji. Ja mislim da je to nekde preko 700 ljudi. Beograd, Novi Sad, Zrenjanin. Znam da je sedište razvojnog centra Novi Sad. Pa, u vezi sa tim, baš bih voljela da nam malo približiš možda nešto o tome koje su ključne tehnologije u kojima vi radite. Verujem da ljudi dosta znaju, ali da će im biti korisno da saznaju nešto još dodatno. Tako je. I pošto smo IT kompanije, onda je najbitnije koje tehnologije najviše koristimo i šta to ljudi mogu i da praktikuju, a i da nauče kod nas. Tako da je definitivno odlično pitanje za start, ja bih rekla. Da, krenuli smo pre 18 godina, možda najviše smo tada radili Javu i .NET i verovatno je tada najveća bila polarizacija oko ta dva programska jezika, međutim, naravno, kako je vreme prolazilo i mi smo se prilagođavali trendovima, ponekad gledali da budemo trendsetteri koliko smo mogli, barem što se tiče srpskog IT tržišta i naravno sada se pored Jave i .NET-a bavimo, JavaScriptom, TypeScriptom, DevOps, načinima rada, praktisima, naravno da su nam zastupljeni svi cloudi, AWS, GCP, Azure, testing, mogu neskromno da kažem da nam je na veoma visokom nivou gde radimo automatsko performance testiranje, security testiranje, zatim project delivery management, znam da možda nije tehnologija, ali jeste nešto, jeste zanimanje koje ljudi i koji su se bavili tehnologijom prethodno ponekad biraju kao nastavak svoje karijere i naravno u poslednjih par godina neizbežna data ekspertiza kroz data engineering, analitiku, AI i sad ja tako nabrajam i mogu ovako puno, ali naravno sad u ovoj poslednjem tehnologijama koje sam nabrala jeste Python jako zastupljeno, ali naravno i neke druge, tako da kažem, praktično sve. Pa eto onda da se tamo nadovežem i da te pitam iz kojih onda industrija vam dolaze klijenti u stvari i kakvi su u projekti na kojima vi radite, nešto možda malo više o tome. Aha, dobro. Pa što se tiče industrija, mi jesmo se nekako grupisali oko određenih industrija. U poslednje vreme smo prepoznali koje su to industrije. Do sada smo radili naravno u tim industrijama, ali nismo ih eksplicitno navodili kao takve. Naročito naš account management sales je organizovan oko ovoga. To su digital media marketing, retail, e-commerce kao, kažemo, jedna grupa industrija, zatim finance i fintech kao druga i traffic and transport, utilities, energy, health tech kao treća. I jesmo organizovali naš, da kažemo, sales oko toga, ali i tehnički ljudi, naravno, češće je to nekog višeg senioriteta, se sada organizuju oko toga spram ličnih nekih preferenciji. Znači, ako neko želi i, na primjer, jako hoće da se bavi health techom, onda će da se priključi ovom domenu i da doprinese tome što domenskim znanjem, što određenim, da kažem, tehnologijama i konceptima koje se iz tehničkog ugla koriste u tim industrijama. Što mislim da je zanimljivo ljudima, kao i neka možda profilizacija njihova kroz takav način rada, ne samo purely tehnologija kao takva. Sad, svaka ta industrija je specifična na svoj način, ali kad pogledamo projekte, oni mogu se i grupisati, slični su, ono što im je, na primjer, zajedničko jeste da većina naših projekata, ako ne i svi, su dugoročni, kao i saradnje sa klijentima. Evo primjer, jedan moj klijent, saradnje sa njim traje koliko traje i sam Levi 9, znači skoro smo zajedno proslavili 18 godina uspešne saradnje i naravno imali smo mi sad tu
ups and downs, kao i sa svakim klijentom, jer imali smo puno ljudi na projektu, pa je onda bila i ona 2008. Situacija sa krizom, jeste, pa smo tu, na primjer, smanjili, pa smo onda ponovo rasli i tako, ali eto i dalje imamo ljude koji rade na tom istom projektu koji smo nekada krenuli da razvijamo davno i sad naravno rade na još nekim drugim. Tako da većina klijenata je tu sa nama dugi niz godina. Projekti se smenjuju, ali klijenti ostaju. Imamo, naravno, to dovodi od određenih maintenance projekata od kojih ne bežimo, ali nam nisu najzastupljeniji. Imamo dosta greenfield projekata gde radimo na razvoju od nule, radimo na nečemu što zovemo co-creation sa klijentima, znači zajedno razvijamo proizvod, što se po mom iskustvu ne razlikuje puno od rada u produktnoj firmi, zato što faktički vi zajedno sa klijentom, jedino što ne pričate isti jezik, maternji, pričate i na engleskom, zajedno definišete određeni proizvod od nule, od te neke faze ideation, kako ga mi zovemo, znači zajedno brainstormujemo ideje, odlučujemo koje su ideje najbolje za produkt, ne za implementaciju. I odatle idemo u neke POC, MVP faze i dalji development. Spomenula sam maintenance zato što mislim da ljudi imaju pogrešnu percepciju maintenance, da je to nešto dosadno, da su to stare tehnologije. Međutim, ne mora da znači maintenance, možemo raditi sa nekim novim tehnologijama, na nekim proizvodima koji su razvijeni novim tehnologijama, ali tu se dosta nauči, zato što su vam to, moje iskustvo je da se najviše nauči kada odete live sa nekim proizvodom, a onda stvarno kad krene da se koristi, tu onda bude uglavnom neke i frke, što bi se reklo, i malo se razume kako je to pod pritiskom nešto fiksati, kako je to reagovati brzo na neke promene, zahteve, i ja verujem da su se kolegi koji su prošli kroz ovo složiti. Da. A sad baš da te pitam, baš smo započeli dve onako bitne te priče, smo o projektima, o industrijama, tehnologijama, iz tvog iskustva koje je zaista veliko. Šta misliš da je u stvari najbitnije za ljude koji rade u IT industriji? Na kojim će tehnologijama da rade, kakvi su projekti, kakav im je klijent ili uopšte kakav je tim? Ili je sve to podjednako bitno? Sve je podjednako bitno i to je sad onako jedan odgovor koji je klasičan kad neko nešto pita, ti kažeš it depends, ali onako, ako bih morala da izaberem jednu od tih stvari, mislim da je ljudima najbitnija tehnologija kao prvi, u kojoj tehnologiji ću raditi. To i primećujemo i na intervjuima i ovako u rekrutmentu kada kontaktiramo ljude, pitaju koje su tehnologije, gde bi ja to, čemu bi ja to radila, svi žele da rade ili radila, svi žele da rade na novim tehnologijama, naravno, i to je sasvim razumljivo. I odmah hand in hand sa tim ide naravno i tim. Sa kakvim ljudima radite, koliko su oni otvoreni da vam pomognu, da li možete nešto da naučite od njih. I ima toga naravno i kakav je projekat. Da li je to nešto što je, ne znam, super svima, da li je to neki super... Nešto izazovno. Nešto izazovno, ali nekad to bude i kako je, da li je to neki brand, da li je to neko ime, da li je to super seksi klijent, pa onda svi će da se hvali. A kaži mi, u principu, pošto, mislim, živimo u svetu koji se non stop ubrzava, i svi znamo koliko je bitno ići negde u korak sa novim tehnologijama, s obzirom na to koliko ljudi imate i da poslate u više zemalja. Pretpostavljam da je prilično izazovno ispratiti i omogućiti im u stvari da oni idu negde u korak sa tim tehnologijama. Kako vi to radite, kako vi to obezbeđujete u principu? Mislim da ljudi najviše uče na projektima. I nekada učimo baš dosta i od naših klijenata. Ne možemo biti eksperti u svemu. I ne može svaki naš zaposleni da bude ekspert u svim oblastima. I imamo sreće da radimo i sa nekim klijentima koji su zaista izuzetno inovativni i tehnički baš napredni, i onda možemo, i zaista vrhunski stručnjaci, i onda možemo od njih dosta da naučimo, ali ne možemo sve da prepustimo da nam klijent obrazuje ljude. Ja mislim da smo zaista firma gde
ljudi dobiju konstantnu edukaciju ako žele. Naglašavam ako žele, zato što imamo neke periode života gde možda želimo da malo se odmorimo od toga i to je u redu, ali ukoliko želite zaista od prvog dana, bez obzira na senioritet, da li ste junior, medior, senior, arhitekta, svaki naš zaposleni ima unlimited pristup Udemy-u i nečem što mi zovemo Levi 9 akademija, zatim svaki zaposleni sa svojim department menadžerom, kao direktnim menadžerom, radi na personalizovanom edukacionom, to jest PDP-u, planu, i nekako gledamo da, ono što mislim da je bitno možda istaći, što ljudi ne znaju, jeste da su svi naši department menadžeri tehnički ljudi. Znači, mi nemamo department menadžere koji su tu kao samo menadžeri, naši department menadžeri rade i na projektima, tako da na taj način i oni osiguravamo da i oni prate trendove kroz lične primere, da im prođe to kroz prste, pošto kada se ne bavite nečim aktivno, onda se izgubi malo ta neka specijalna nit. Takođe, evo, upravo pravimo trening za naše arhitekte i soon to be arhitekte, koji će onako, mislim, biti baš odličan. Imamo entitet, grupu ljudi u Novom Sadu i Zrenjaninu koje zovemo lead arhitekte. To su tri sjajne momka sa puno različitog iskustva i onda oni su tu da nam prate tehnologije, da vode računa o tome šta je trend, da razmišljaju o tome u kom smeru kao firma želimo da idemo i u šta da ulažemo naše vreme i energiju, pošto naravno treba imati definisane prioritete uvek. Imamo raznorazne događaje, ja sad nemam dovoljno vremena da sve to izlistam, ali bih spomenula, na primjer, imamo i mini Arc 9 i Arc 9, svi naši događaji imaju devetke, to verujem da su ljudi primetili do sada u svom nazivu, gde nisu isključivo za arhitekte, nego se priča o stvarima koje jesu vezane za arhitekturu i o topicima koji su vezani za arhitekturu. Imamo i Inspiration 9 konferenciju koju organizujemo, prvi put smo organizovali prošle godine, ali planiramo je da nastavimo sa tom tradicijom, tako da želimo da delimo znanje ne samo sa našim zaposlenima, nego i sa zajednicom kroz raznorazne meetupe, naravno da imamo i meetove interne i eksterne i tako dalje. Mislim da si mi onako odgovorila lepo, da mi zagolicaš maštu, da pogledam i malo više vaše konferenciji. A kaži mi, ono što meni negde baš bilo interesantno, ti si u kompaniji od 2008. godine, znači kompanija postoji od 2005. Ti si tu negde od 2008. gotovo ceo period do sada. I s obzirom da to uopšte nije uobičajeno u IT industriji, da ostaneš u jednoj kompaniji, šta je ono, može nešto u stvari više da mi kažeš o tvom karijernom razvoju, kako si krenulo u stvari, zašto si ti sve vreme ovde, šta ti je to kompanija pružila, pa te naterala nekako, ne naterala, nego pa te inspirisala u stvari da verovatno menjaš samo pozicije, ali u okviru nje, a ne da ideš dalje i u neku drugu kompaniju. Da, to je onako super pitanje, onako često se ja zamislim oko toga i baš sam razmišljala ono šta me može sad pitati i bilo je logično da će ovo biti jedno od pitanja i nekako kada pogledam te 2008. kad sam se ja priključila, mi smo imali 80 ljudi ovde u Srbiji i sad imate preko 700, tako? Da, znači skoro 10 puta više. Više, Da li se firma promenila? Pa jeste u nekim stvarima. Imamo sad, tada je moglo i drugačije da se organizuje posao. Nismo imali delivery direktore, na primjer, tada. Nije bilo potrebe za tom rolom i tako dalje. Tako da, organizaciono tako smo se promenili, ali suštinski nismo. I mislim da je to veliki uspeh, zato što mislim da i dalje su ljudi jako otvoreni, hoće da pomognu. Zaista je ono, kad dođete u Levi 9, veoma brzo se osjećate kao kod kuće i to jeste što nam i ljudi koji dođu, bez obzira, ponavljam, opet na senioritet, kažu i na primjer, kada neko dođe u firmu, mi imamo posle 3 meseca evaluacije, sednemo pa popričamo kako se toj osobi sviđa u Leviju, podelimo feedback,
tada ponovo, iako je feedback konstantan proces kod nas. I onda kada to tako pričamo, bude uvek ovde su ljudi tako super, tako mi je dobro da radim, zato što su svi došli da mi pomognu, svi su mi pitali jeste dobro osjećam ili treba neka pomoć, kad zapnem uvek više od jednog kolege hoće da mi pomogne i sjajno što tu i dalje negujemo, iako dobar deo kolega radi od kuće. I mislim da je to dosta izazovno u ovo vreme, ali eto, to je nešto što radimo i što zaista ako ste dovoljno razmišljate onako van nekih standardnih okvira, definicije, job, role, koda, čega god, možete da radite šta god poželite. Da, imamo karijer. A sa koje pozicije si ti u stvari počela? Da. Ajde možda da ispričam tako. Da, ja sam u Levi aplicirala ne znajući šta ja hoću da radim. Ja sam završila ETF u Beogradu, computer science smer i sad ja sam smatrala da ja treba da se bavim programiranjem, ali možda i nečim drugim. I bilo su otvorene 2 pozicije, ja sam konkurisala i za poziciju developera i testera, pošto to bile 2 otvorene pozicije, raspitala se naravno kojim firmama da konkurišem, neke starije kolege s faksa su mi rekli, Levi jeste bio jedna od njih, i ja sam se prijavila, između ostalog je tada bila otvorena, bilo je odmah potreba za testerom, a jeste bila otvorena pozicija za developera, ali je to bilo da nije postoje odmah projekat, pa bih morala da čekam projekat, ovde sam mogla odmah da krenem da radim. Ja o testingu nisam puno znala, imali smo nešto malo na fakultetu, možda pola semestra neke priče oko testinga i pa rekao, hajde da probam taj testing, pa ćemo vidjeti. I odmah sam pitala, jel mogu ja ako mi se ne svidi testing, da pređem u development, pošto sam bila ubeđena da će mi se development više sviđati i rekao, hajde da krenemo s ovim, da vidimo kako je, tamo da ja malo naučim, nešto steknem iskustvo, pa ću se vratiti onome što sam mislila da je moj glavni poziv. I to se nije desilo, u smislu nikad se nisam vratila da budem programer, ali i nastavila sam, posle sam bila test manager, test lead, zatim par godina sam bila test arhitekta i department manager, vodila sam department i u Novom Sadu i u Zrenjaninu, zaposlila puno kolega i imala prilike da zaista mentorišem i coachujem sjajne ljude, i dobar deo njih i dalje u firmi, što smatram isto velikim uspehom, ili rade u nekim sjajnim svetski poznatim firmama, što isto smatram uspehom. I onda sam u poslednje 2 godine na poziciji delivery direktor. Tako da to bi tako bilo. Da, meni je uvijek zanimljivo da gledam taj karijerni razvoj ljudi, onako, zato sam te baš pitala kako je krenulo, ali super je priča. A sad ovde nešto što si spomenula što meni bilo zanimljivo, da ljudi koji dođu kod vas da radu u principu odmah prepoznaju tu spremnost kolega da pomognu, da je to srdačnost i da je to otvorenost i prema novim kolegama, naravno i prema novim znanjima, prema novim tehnologijama. Da li je to nešto što možemo da kažemo da je specifičnost vaše kulture, da je definitivno neko obeležje ili ima još nešto što bi ti istakla i stavila u prvi plan? Da, mislim da kada bismo rekli ono šta je prvo i jedino što treba da kažem je da se ljudi ovde osjećaju kao kod svoje kuće, kao sa svojim prijateljima, ne osjećaju se kao da su došli u kompaniju, korporaciju i sad moram da se čekiram kad uđem u, 9, ako kasnim dođem u 9 i 5, to je katastrofa. Vodimo računa jedni o drugima i ponašamo se zaista kako želimo da se drugi ponašaju prema nama. I mislim da je to neka zvezda vodilja. I imamo vrednosti koje jesu definisane, ali nisu definisane tamo neke 2005. godine pa su nas učili da ih živimo, nego zaista su definisane nakon što smo posmatrali šta je to zaista, što su vrednosti najnera, kako mi volimo da kažemo, a to su transparentnost, proaktivnost, lojality i volimo da kažemo da smo result driven. I sad zaista mogu neskromno da kažem da kroz ove godine živimo te naše vrednosti i mislim da sad kada biste nekome ispričali koje i od klijenata koji krenu da radi sa nama ili od kolega koji su skoro počeli da rade, rekli bi pa da, pa vidimo to. Sad, možda će nekad biti, naravno, neko će reći pa niste baš skroz transparentni, neke informacije možda se skroz
ne dele, ali kao i svaka firma imate stvari koje se dogovaraju na nivou višeg menadžmenta i tako dalje i onda se ne dele svi detalji, prosto jednostavno zato što nema potrebe da se dele svi detalji. Ali svaku odluku koju donesemo, trudimo se da i obrazložimo i da ljudi znaju razloge zašto se to desilo, a ne samo, od sad je ovako i to je to. I nekako mislim da ovde možeš da radiš šta god hoćeš. Kako god to zvučalo sad onako. Dobro, ja tu shvatam da se razvijaš u pravcu negde kako želiš. Jeste, ali i da napraviš balans. I nudimo ljudima sigurnost jedne velike firme koje je tu dugi niz godina i koja se trudi da sve svoje odluke bazira na osnovu ekonomske situacije i svega, da ne trčimo pred rudu i IT industrija u poslednje vreme je poletela. Naš rast je uvek organski i trudimo se da tako i ostane. I onda mislim da ljudi tako, znajući to, mogu nekako opušteno da napravi neki balans što se tiče toga koliko će raditi, šta će raditi i u ostalom kada će raditi, sa tim fleksibilnim radnim vremenom, ali dobro, to svi imaju. Verujem da se drugačije implementira u svakoj firmi, ali razumemo potrebe naših ljudi, znači i svaku, ja polazim uvek od sebe, kolege sa kojim radim, ako danas nisi motivisan, ne osjećaš se dobro, jer imaš 100 stvari da odradiš privatno oko, malog deteta koje si morao da pokupiš iz vrtića i zato što je, bilo bolesno, pa dobro, okej, da iskuliraš, posvetiš s tim stvarima. Sada nadoknadit ćeš to sutra, reći ćemo lepo klijentu, ćemo iskomunicirati, reći ćemo šta je situacija. I kao što gradimo odnose sa ljudima, tako se trudimo da gradimo i odnose sa klijentima, da sve te vrednosti eksterno pokažemo. I onda ako smo otvoreni, transparentni, pa i oni će razumeti zato što na kraju krajeva i oni su ljudi. I oni imaju za cilj da ljudi koji rade zajedno sa njima budu zadovoljni. Pa dala si mi super šlagvort, jer baš me zanimalo, možda da malo pričamo i o toj dark side, jer s jedne strane na početku si rekla da ste gradili dugo odnose sa svojim klijentima i da imate onako dugoročne saradnje, ali da je tu bilo i uspona i padova, kao i u svakom poslu. Šta je možda najizazovnije za nekog ko dolazi da radi kod vas? Da li postoji veliki pritisak u smislu rokova, obima posla? Neko recimo, šta misliš šta ljudi negde najteže svare, možda kad počnu da rade kod vas, na šta se najteže prilagođavaju i šta im je onako najizazovnije? To jako zavisi od osobe. Nemamo sad da kažem, neku statistiku koju bih mogla da podelim, iako se trudimo da skupimo što više informacija od ljudi koji su tek došli, kako im deluje, da li im je naporno, da li nije. Zavisi jako od role kojom dolaze i zavisi veoma od senioriteta ljudi. Mislim da iskusniji ljudi nekako radili su u raznim firmama i onda mogu da se lako prilagode, dok ljudi koji su manje iskusni, koji dolaze sa fakulteta, naročito novije generacije, ponekad dođu imajući malo drugačiji osjećaj oko toga kako to izgleda rad, pročitaju ponekad u novinama da igramo dosta stoni fudbal i šta ja znam, bilijer, ne toliko radimo, ali ne verujem da im išta teško pada toliko, zato što se trudimo da prepoznamo takve stvari pa da im pomognemo. Možda im je ponekad teško da pronađu, na primjer, sve materijale i informacije, zato što ih ima puno. I bude im nekad možda malo, sad imamo, ne znam, ima department menadžera koji mu je direktan menadžer, ima delivery menadžera koji se bavi organizacijom tima, komunikacijom sa klijentom i tim deliverijem, znači više komercijalna možda rola, a zvuči slično. I onda mislim da ljudima kao malo dok pohvataju organizaciji ko šta kako, ali vrlo brzo shvate da to iz njihovog ugla i nije toliko sada bitno da znaju sve sad koja je rola čija, nego jednostavno da znaju kome šta, kada da kažu i da se obrate. Svako ko dođe u firmu dobije budija i taj buddy je tu da mu pomogne da se snađe, bukvalno.
od toga gde stoji kafa, gde su, ne znam, toaleti i slično, do toga kako, ne znam, prijavljaju bolovanja i tako dalje, pa tehničkih stvari koliko uspe da im pomogne, ako ne zna, onda zna koga da pita dalje, jer, kao što rekao, ne možemo svi sve znati. I onda tako, eto, nekad taj buddy, on bude lociran neko određeno vreme, ali uglavnom ljudi se linkuju i onda nastave tako da se druže. Ono što je izazovno jesu, izvini, Ne, ništa, samo nastavi slobodno. Ono što je izazovno uvek, bez obzira da li je neko došao juče, prekjuče, pre 6 meseci ili pre 15 godina, ili 18, uvek je izazovno kada nam se približava neki rok, koji smo ponekad i sami postavili, jeli, kad moramo da postavimo rokove, kad ćemo nešto isporučiti, pa sad iskrsnu neke stvari i naravno, kao i uvek, život se dešava i sve situacije okolo i onda vidimo da ne možemo da isporučimo nešto. Ali onda mislim da uvek nastupi taj neki timski rad i support koji dajemo jedni drugima. I meni su sad kad pogledam ceo ovaj period koji radim u Leviju, uvek se najrađe setim i najviše mi onako ostanu memorisane te neke situacije koje bismo mogli da nazovemo, ajde kažem, kriznim, ali sam tu najviše naučila. Najviše sam naučila i tehnički, zato što sam brzo morala da donesem neku odluku i da odradim određene stvari. Ali sam isto tako najviše naučila jer smo svim sedeli zajedno i pokušavali to da rešimo. Kada sedimo zajedno i pokušamo da rešimo, onda imamo različite ideje, različite poglede, pa naučimo. Pa se eto tako sećam jednog vikenda kada smo radili prelazak na skroz novu platformu sa jednim klijentom i naravno kad smo to sad zamenili, gomila nepredviđenih stvari se desilo, pošlo sve po zlu što je moglo da prođe. Neke stvari smo uspeli vrlo brzo da rešimo, dok su nam neke ostale i nismo mogli. I onda smo ceo vikend sedeli i rešavali to, a kako nam je kancelarija ovde u ulici Lade Teleškog u Novom Sadu, koja je poznata kao party ulica, svi su izlazili, trešti muzika, mi ne znamo koje doba dana, noći i više ništa, jako smo koncentrisani da to rešimo i sad ima tu gomila anegdota iz ta 2 dana, prosto onako bude neka vrsta, da kažemo, team building. Kad vidiš super lekcije iz kriznog menadžmenta, kako handlovati krizu da preraste u team building, da nije. A kaži mi sad, kad smo se već dotakli, mislim već pričamo o ljudima i o tom timskom duhu, ti si sad negdje i istakla šta vi radite za svoje ljude, šta im pružate, kakve resurse im sve dajete, šta im je na raspolaganju za učenje. Sa druge strane me zanima, pošto znaš kakav deficit vlada u IT industriji, šta je ono u stvari, kakve ljude vi u stvari tražite? Možeš malo da nam kažeš i o tom tehničkom backgroundu, ali mene dosta zanima i oko tih što ljudi kažu soft skillova. U stvari, neke vrednosti tih ljudi pretpostavljam da treba da se poklapaju sa vrednostima kompanije i koliko je to bitno za... Tako je. Pa, najviše tražimo potencijale. Sad teško je naći, zaključiti ko je potencijal, ko nije na osnovu jednog ili 2 intervjua, pošto prvo ide HR intervju, pa onda imamo tehnički. Ali, naravno na tom tehničkom intervjuu se trudimo da pronađemo i da otkrijemo potencijal u ljudima. Da im napravimo taj intervju kao jedno lepo iskustvo, da će oni saznati nešto i o nama. Mi, naravno, saznati nešto o toj osobi ili kako drugačije da odlučimo da li je ta osoba za nas ili nije, ali isto tako pružiti osobi šansu da upozna nas, da bi isto tako kandidat mogao da shvati da li je Levi firma za njega ili nju ili nije. I nekako, naravno, mora postojati neko određeni tehnički, kažemo, baseline. Da li pričamo o osnovnim konceptima objekta orijentisanog programiranja, ne znam, poznavanje rada, ne znam, operativnih sistema i slično. Ali isto tako, soft skillovi su da neko razume, ja bih rekla, naše vrednosti, da je otvoren za saradnju, da želi da čuje feedback, da želi da podeli svoj feedback i one koji hoće da
probaju različite stvari. Lepo je kad su ljudi daring, što bi rekli Englezi, i kada hoće, da, ja sam, na primjer, došla na intervju kao Java developer i volim Javu, znam još neki programski jezik, ali ovaj mi je mainstream, ali da, što da ne, hajde probat ću, ne znam, i Golang ili tako nešto. Znači, radit ću nešto drugo, neću se držati samo onoga što sam naučio ili naučila do sada kao PM plota, nego hoću da probam i određene druge stvari. To ne znači da ćemo sad nekoga zaposliti kao Java developera, pa kao, vidi, treba nam tamo neki, ne znam, nija DevOps za AWS, idi ti tamo pa se snalazi, ili pomoći ćemo ti, ali bacit ćemo te u vatru. Ne, nego ako želiš tako nešto da radiš, da napravit ćemo neki setup gde ti to odgovara. A ako ne, ok, bavi se onim što ti je tvoja glavna ekspertiza i to je to. U principu mi nikada ne zapošljamo za klijenta, znači neće naš oglas biti za tog i tog klijenta tražimo baš to i to, zato što mi zapošljamo za Levi 9. I mislim da je to ono što nas razlikuje i kako smo uspeli da napravimo i održimo kulturu. Jer da zapošljamo za klijente, onda bi svaki klijent imao neku svoju kulturu, pa bi to bilo raštrkano. Mi se trudimo da zaposlimo ljude koji su naravno pametni, otvoreni i koji žele da uče i rade. Svi to traže, da se ne lažemo, nije sad da mi tražimo nešto što drugi ne traže, ali jednostavno i klijente biramo isto tako po istim tim kriterijumima po kojima biramo ljude. Znači, bitno nam je da se kulturološki poklopimo sa klijentom, jer na taj način samo možemo da održimo kulturu našu. Jeste, to je meni, recimo, sad si me posjećala jednu super rečenicu, direktor Inspira grupe, Baneta Gajića, koji kaže da retko da bi radio neki posao sa čovekom sa kojim bar ne može, recimo, da izdrži da priča jedan avionski let tokom toga, tako da jako je bitno i sa kim radiš posao, ne samo ko radi za tebe, da. Jeste, ali ne možemo birati samo ljude koji su slični nama, kao intervjuerima. Znači, treba da biramo ljude koji su dovoljno kompetentni i različiti, da možemo da zajedničkim snagama dođemo do najboljeg rešenja. Tako je, praktično ljude sa kojima možeš da razgovaraš i da se dogovoriš, koliko god bili različiti. Kaži mi sad možda, evo za kraj, pošto čestitam ti na tome što ste nedavno postali punoletni, da ne kažem dobili ličnu kartu, jer se to dobije i ranije. Znači, to mi je baš bilo zanimljivo da gledam kako je prošla i proslava vašeg 18. rođendana. A sad, s obzirom na ovo sve što radite i na vaše razvojne centre, možeš ukratko da nam kažeš kakvi su vam neki planovi sad za nadalje, za neko širenje, za razvoj? Pa, kao što sam već rekla, mi od uvek rastemo organski i to i dalje u planu. Ne odstupamo puno sa tog našeg nekog puta koji smo definisali ranije. Međutim, naravno da smo pažljivi, zato što ne možemo da živimo izolovano u nekom bablu i da ne razmišljamo o tome kako sad situacija oko nas se razvija. Tako da hoćemo da pravimo pametne korake koji su potkrepljeni nekim činjenicama i metrikama i da se ne zalećemo previše sada da zapošljavamo, na primjer, ljude i da onda oni predugo sede, što žargonski ljudi vole da kažu, na klupi, a ja to i dalje volim da zovem na internim satima i da rade na nekim internim projektima, zato što nikad niko ne sedi i sad čeka da se nešto desi. Tako da hoćemo da rastemo i dalje i zaposlili smo određeni broj ljudi u ovoj godini, iako jeste izazovna godina svima, naravno, ali eto, to i dalje plan. Pa ovo je bilo, ja mislim, onako kratko, slatko. Nadam se da smo svima koji planiraju da konkurišu kod vas i kojima je zanimljiv negde možda razvoj karijere u okviru Levi 9, da smo im ono što smo rekli zagolicali maštu i verujem da će im biti zanimljivo da pogledaju ovaj video. Tebi hvala na izdvojenom vremenu i hvala još jednom što si bila ovako zanimljiv sagovornik i što si podelila sve ove insajte, da kažem, iz Levi 9. Hvala i tebi i